To je stvarno teško i složeno pitanje. Da ste me pre 30 godina to pitali, ja bih rekao svakako ne utopijski, nego mislim, realno živećemo u boljem svetu i boljem društvu. Mislim, zar je moguće bilo šta drugo i pomisliti? Sada sa svim ovim iskustvom, sa svim ovim što smo kao društvo i generacijski prošli, nisam baš siguran. Nisam baš siguran, nekako ćemo se provući, ali neće to biti, ne znam kako, sjajno. To je opet jako složeno pitanje između razvoja i napretka. Da li svaki razvoj znači napredak i da li svaki napredak nužno znači razvoj? U tehnološkom smislu mi svakako mi se razvijamo. Dakle, to nije sporno. Pominjali smo, ne pišemo više na mehaničkim pisaćim mašinama, pišemo na kompjuterima. Ne trebaju nam više, ne znam, ogromne arhive, dovoljni su nam opet računari. Ali da li to znači istinski napredak nas kao ljudi i naših društvenih odnosa? Ja mislim da ne. Mislim da ne. Ja mislim da su naši odnosi takvi kakvi su i da uglavnom postoje dva neka osnovna modela, dve krajnosti, a da se mi u istorijskom nekom toku krećemo između tih krajnosti, znači autoritarnija i liberalnija društva i organizacije. I prosto kao platno idemo od jednih do drugih. Nijedno nije savršeno i ni za jedno ne treba vezivati, ne znam, sve negativno ili sve pozitivno. Nego, eto, prosto to su dva različita načina organizacije ljudskih društava. Interesantno, evo sad dok pričam, Yuval Noah Harari, izraelski ekonomista, politikolog, futurolog, posle Homo sapiensa, izuzetne knjige kojom je probao da objasni naše društvo, način shvatanja i tako dalje, načine našeg razmišljenja, života, zajednice, napisao je Homo Deus, koji je izrazito optimistički i koji projektuje svet kao utopiju, ne onu utopiju, ne znam, Tomasa Campanelle ili Tomasa Mora, nego opet onako bliže shvatanju savremenog čoveka, ali kao utopiju, kao društvo u kome će se pomerati čak i starosne granice. On to dokumentuje, dok ga čitate, on vas svojom argumentacijom ubedi. Tek kad završite, stanete i pomislite, čak i prijatelju, da li će ovo zaista biti tako, ali recimo vredi pročitati.